u osnovi ovde ljudi ustaju protiv onoga u što je Vučić pretvorio državu, a to je jedan, kako sam to negde skoro rekao, točak nesreće u kojem živimo. Znači nije točak sreće, neka lutrija, pa izlačiš neku dobit, ovde ti se zalama na dnevnoj osnovi neka nesreća. I ti otprilike treba da moliš Boga da li ćeš se probuditi sutra, a da neko nije odmerio tvoju imovinu i rekao čekaj, ovdje bi baš bilo zgodno da podignem neku, ne znam, kladionicu, ili ti se desi da na tebe padne nešto, ne daj Bože, na tvog nekog bliskog, ili ti se desi da neki budže ili njegov sin ili njegov kum, ne znam, kolima udari nekog tvog bliskoga, ne može u ovom sistemu da odgovara ili možda odgovara, ne znam, sa nanogicom kod kuće i tako dalje i tako dalje. Dakle, ljudi su shvatili ne želimo da živimo u takvom društvu točka nesreće i ekstremne nesigurnosti šta nam donosi sutrašnji dan. Hoćemo da podvučemo crtu i građanska neposlušnost je dobrim delom usmerena u tom pravcu.